Dobro jutro. Može vam se učiniti da ste se probudili u nekom drugom godišnjem dobu, u nekoj drugoj zemlji, ali ne. Ovo je Srbija i 26. jun. Oblaci su se i još juče namrgodili, navići ćemo se na kišu, a kada će prestati, to ćemo saznati uskoro iz vremenske prognoze od koleginice Sandre. Pre toga ću vam otkriti ponešto iz današnje emisije. I mi jutarnji program, evo za vas koji ste rano ustali, red je da pružimo informacije sa sportskih terena. Posle ovakvih priča, meni dođe da odem negde. Evo, na primjer, večernje novosti donose i te turističke strane, pa odlična priča, rado bih to proverila sama. Francuzi su svašta nešto smislili, imaju čuveni Tour de France, e pa sad imaju i rentiranje bicikala za decu. Dobro, mi imamo rentiranje za odrasle, pa polako, stići ćemo dotle. Stiže Sali Buđe da zajedno listamo štampu. U nastavku emisije čitat ću komentare sa društvenih mreža. Vidjet ćete fotografije koje ilustruju one na oko sitne probleme koje u stvari počinju da nas muče non stop. Gledalci su nam poslali odlične predloge, uskoro ih delimo sa vama, a oko pola osam zajedno ručamo. Do radnog ručka, evo šta ćete još gledati. Sedam i 15, dobro jutro još jednom, sada ćemo da saznamo najvažnije vesti. Priznajte da ovakvu pastramku niste jeli. Pastramka Lasta, samo u jutarnjem programu, ako vas zanima recept, onda ga potražite na Dobro jutro Vojvodino, našoj Facebook stranici, pa na miru to pregledajte i pripremite kod kuće. Samo da vam kažem, držim ovde karte za Srbija-Bugarska. Znam da ima vas koji bi hteli da idete, e, onda morate s pažnjom da nas gledate nešto kasnije. Ajde, valjda će biti vas koji će izdržati, ne moraju na posao pre 9 sati. Ostanite uz jutarnji program da saznate najvažnije vesti. Dobro jutro, jeste li se malo razbudili, došli sebi, evo i nama je već bolje kako sati odmiču. Pozdravljam vas ekipe jutarnjeg programa, ukoliko ste se nešto kasnije pridružili i ne znate kako je napolje u vreme, evo sada ćemo vam reći, treba da znate da će i danas biti kiše, ali definitivno neće imati ono što smo imali juče, bilo je u drugim mestima u zemlji, baš i pravog nevremena, u Vojvodini ne, ali nije baš bilo prijatno biti napolje juče popodne. Danas malo bolje vremenske prilike, za vikend, lepo vreme. Mi smo pozvali u goste Udruženje izdavača udžbenika Srbije, jer želimo da čujemo i njihovu stranu priče. Ne sumnjam da ste čuli ili čitali o utrkivanju izdavača, pa nas zanima komentar o tome da li je konkurencija na tom tržištu zaista zdrava. Uskoro ćete moći da osvojite karte za Tamburica Fest koji počinje danas, a otkrivamo još dve priče koje uskoro stižu. Dobro jutro još jednom. Roditelji osmaci, sad slušajte pažljivo. Kakav je to modernizovani trogodišnji profil električara koji od ove godine uvodi elektrotehnička škola u Novom Sadu, reći će vam direktor te škole Mihajlo Pupin, a direktor je Milan Vukobrat. Dobrodošli. Dobro jutro. Od dve elektrotehničke škole u Srbiji, taj obrazovni profil uvodi se baš u vašu srednju školu. Kako je osmišljen program tog profila, verovatno više prakse? Svakako. To i jeste bila naša želja da izađemo u susret potrebama privrede, kada mnogi učenici i roditelji zapravo nisu bili u prilici da vide ni šifru zanimanja, ni ove podatke koji se odnose na taj... To je modernizovani profil. Šta to stvarno znači? Mi smo... Hvala vama što ste bili naš gost. Tačno, ja sam časova, pravo vreme za najvažnije vesti. Zbog, kako tvrde, pogrešnih navoda u medijima, često senzacionalističkih, naša medijska kuća obratila se Udruženje izdavača udžbenika Srbije. Mislim da je sad pravi trenutak popričamo o tom tržištu, konkurenciji u izdavaštvu udžbenika i to sa Gordanom Knežević-Orlić iz Udruženja izdavača udžbenika Srbije. Dobrodošli u jutarnji program. Dobar dan, hvala što ste me pozvali i hvala što pričate o ovoj temi koja je jako važna. Sad dok smo pravili prilog, nekoliko navrata ste klimali glavom, niste bili saglasni. Evo prilike da mi čujemo u stvari vaš komentar. Suštini, u javnosti se stiče utisak da se, reći ću, utrkuju da štampaju udžbenike, ali zašto vi želite da kažete da je zdravo da postoji konkurencija? Onda na ono drugo, to isto vidim da niste bili saglasni, kako postoji ta šansa da prosto izdavači u svojoj ponudi ponude i neke interaktivne table, pa to kao nagovore nastavnike. Znate kako, konkurencija i... Što vam u stvari najviše smeta u medijima, šta je to senzacionalistički, koji su to naslovi koji su vas pogodili u udruženju? Bitno nam je da kažemo da se utrkujete, da vas ima jako mnogo. Pa nema nas mnogo, jeste, akreditacija za udžbenik se čeka, pa si
sigurno po 6, 7, 8 meseci. To je što? Da, to je suštini, izvinite što vas prekidam, to je najveća pritužba. Dakle, duvan je 80 milijardi u Srbiji. Ovo vam je duvan, ovo je alkohol, a ovo su udžbenici. Da, neuporedivo, na grafikonu se jedva vidi. Pitanje je da li... Imaju manjeg otpora, ne svi, ali mnogi roditelji, prosto gledaju, eto, ako imaju dvoje dece, kako da te se knjige naslede, a mislim da bi trebalo da obratimo pažnju koji udžbenik je ipak metodološki savremeniji i izvući iz tog deteta nešto više. Upravo to. Zatim, postoji neki nesklad, ako gledamo generalno stanje, materijalno u Srbiji i tu cenu udžbenika, jer znamo da preko 100 evra košta udžbenici za određenu godinu. Udžbenika sad ima i koriste se nastavi. A jednako kao i neke standardne, klasične koje smo koristili pre 10 godina i dalje su i oni upotrebi. Taj prosto materijalni aspekt i znamo kako stojimo ekonomski. Dok je socijalno ugroženi, već se sve granice jako pomeraju. Dobili smo sad i tu stranu priče. Hvala što ste bili naša gošća. Hvala vama što ste me pozvali. Vreme da se podsjetimo najvažnijih vesti. Sve odbojci, Svetskoj ligi i utakmice i reprezentacije sutra u Novom Sadu saznaćete od naših gostiju koji su se uputili ka studiju. Posle njih svratit će naš Sale Bujić da nam kaže kakav je radijski plan od 9 do 13 časova. Čeka vas i ova priča do kraja jutarnjeg programa. Bojkaškog kluba Vojvodina NSM Nikola Marić, dobrodošli kod nas. Hvala na poziv. Ja ću prvo vas da pitam. Prva utakmica nam je sad u petak na Spensu sutra. Idealna prilika u stvari da mi sad prekinemo ovaj negativan niz od 4 poraza, da se prikupe bodovi za Firencu, bit će valjda tako. Pa jeste, ja. Koji jedva čekaju da odu, nisu nabavili karti, ja imam dobre vesti, Srbija, Bugarska, sve lepo piše. Spens, od 20 časova utakmica, zovite nas odmah, 2x2 ulaznice delim. Ja bih na vaše mesto to učinila odmah, 021-42-2092. Zapravo, to je ono što ste već počeli, tu priču. Mi bismo mogli bez kalkulacije da prođemo ako bismo uspeli da sada ostvarimo sve 4 pobjede. Imali šanse? Ne znam, neke prognoze vaše. Teoretski ste u pravu, znači 4 pune pobjeda, 3 boda bi nas povele na finalni turnir u Firenci. Će biti odbojka u petak. Realni strahovi od bugarske ekipe, već ste osetili njihovu igru. Pa, mi smo... U Americi dolaze Amerikanci sad i na naš teren, to je prosto meč koji će da usledi, imamo mi još posla do tada, kakav je stav, kakva je taktika za njih? Pa ne, imamo Amerikanci. Će reprezentacije da malo oseti taj duh u gradu. Hvala što ste bili naši gosti, nam se ćemo imati samo dobre rezultate za sledeće gostovanje. Evo, u nastavku i druge vrlo važne sportske novosti. Stigli smo skoro do kraja, još samo da se podsjetimo vesti dana. Za danas nas u Vojvodini ipak prognozirana lepša temperatura. Trebalo bi da bude suvo, mada se spremiti na možda koju kap kiše, ali lep vikend pred nama. Ekipa jutarnjeg programa još sutra sa vama, pa onda ponovo od ponedeljka. Od 6:30 do 9:00 tu smo da vam prvi poželimo dobro jutro. Prijetan dan!